Pod jastuk da stave ogledalo češelj peškir, pa izgovore ove reči. Najvažniji praznici u nedelji pred Uskrsu, Veliki četvrtak i Veliki petak. Budući da je baš četvrtak ustanovljena sveta tajna pričešća, mnogi vernici biraju da se i oni na ovaj dan pričeste. Uslov je da su, poštujući pravoslavni kanon, postali na vodi najmanje pet prethodnih dana. Veruje se da se tada opraštaju gresi i najvećim grešnicima. U crkvama se služi liturgija Vasilija Velikog, a običaj je da narod u crkvi kleči dok se čitaju evanđelja. U nekim krajevima običaj je da se vernici posle calivanja plaštanice provlače ispod stola na koji je položena plaštanica. Po narodnom verovanju, prilikom provlačenja treba se pomoliti Bogu i pomisliti neku lepu želju i ta želja će biti ispunjena. Tokom cele nedelje po crkvenim pravilima vlada najstroži post bez ribe i ulja, čak je na Veliki petak poželjno da se ne jede ništa. U mnogim krajevima je običaj da se na Veliki četvrtak farbaju jaja, prvo se farba čuvar kuća u crvenu boju, a deci se njome protrljaju obrazi kako bi uvek bila zdrava i rumena. Preko dana nije dozvoljeno veselje ni teški radovi. Uveče devojke koje sanjuju ude i imaju poseban ritual, pod jastuk da stave ogledalo, češelj, peškir i da izgovore: ko je moj suđenik, neka dođe noći da se obriše peškirom, češljem da se češlja, ogledalom da se ogleda. Verovalo se da će onaj koji im je suđen da se prikaže u snu.